Jagodičine kućne napasti. Prijatelji bit ćemo večno, za uvek noć i dan. Rašćemo zajedno srećno, sve će biti kao san. Oh, izvinjavam se, nisam htjela da smetam. Zdravo, Bubo Trubo, nema problema. Samo vežbam za ovo nedeljni kabare u kafiću. Mogu li da ti pomognem? Mislila sam da popijem šoljicu čaja, ako nije problem. Naravno, sedi, gde god želiš. Kakav bi ti čaj danas odgovarao? Oh, neki topao i smirujući. Od limuna? Od nane? Joj, joj, ne, ne mogu da se odlučim. Šta ti misliš? Od kamiljice. Mogu li da te pitam...